Ćerka ubijene pjevačice Jelene Marjanović, Jana, malo pre hapšenja oca ušla je u reality, a odmah čim je vidjela Zorana, ispričala mu je šta se dešava kod kuće. Pošto je Zoran uhapšen odmah po izlasku iz realitija, sada se preispituje svaka njegova reč koju je rekao pred kamerama. Ono što je posebno privuklo pažnju je dolazak njihove šestogodišnje ćerke Jane. Da je Marjanović dugo u vezi sa Zoricom Mitrović i da ona živi sa njima u Borči, pokazuje i činjenica da Zoricu i njenog sina Zdravka poznaje i Zoranova ćerka Jana. Puno te pozdravila Zorica, a pozdravio te i Zdravko. Plakala je čim te je vidjela na televiziji. Rekla je Jana kad je posjetila Zorana u realitiju. Marjanović je tada pitao ćerku da li se slaže sa decom u vrtiću. Ona je objasnila da joj je lepo i da se malo svađa sa malom decom. Ali oni su kao Zdravko, rekla je devojčica.